Gospodine Markoviću, i vi ste deo tima koji je prošle nedelje boravio u Beogradu povodom prezentacije vaših iskustava u okviru ovog projekta. Recite mi, kakvi su vaši utisci? Prvo, ponosan sam na to što pripadam školi koja je za vrlo kratko vreme uspela da od vrlo slabog ocenjivanja posle eksterne evaluacije postigne takav uspeh. Maltene za godinu i po dana mi smo stigli do najviše moguće ocene u tom sistemu nagrađivanja i ocenjivanja, što znači da smo mi toliko popravili svoj rad da zaista može da svima nama samo imponuje. Što se ovog boravka u Beogradu tiče i te razmene iskustava sa predstavnicima zemalja Evropske unije, nama je mnogo značilo i takođe imali smo priliku da afirmišemo svoje rezultate koji su jako dobro prihvaćeni od predstavnika stranih država i izazvale su naša prezentacija koju je direktorka predstavila tom skupu, izazvala je toliko veliko interesovanje da zaista pitanja koja smo dobili u potpunosti od početka do kraja prate naš razvojni put, interesovali ih je kako su nastavnici motivisani, kakva je saradnja sa roditeljima, kakva je saradnja sa učenicima, sve ono što čini život škole kvalitetnim, dobrim i prihvatljivim za javnost uopšte. Tako da ono što smo mi imali priliku da čujemo i da doživimo može da nam služi samo na čast i ne samo nama, nego i našoj opštini, našem gradu, Pirotu i državi koja se zove Srbija. Recite mi sada na kraju, posle svih impresija, pretpostavljam da su se negde utisci sada i slegli, šta mislite, gde smo mi, gde je naše obrazovanje u odnosu na ostale? Mi smo vrlo blizu Evropskoj uniji. Nema mnogo razlike, sigurno je da nama nedostaju neki koraci, ali to ne zavisi od škola, to zavisi ipak od unutrašnje organizacije u okviru sistema. Nedostaju nam ti neki postupci, pravila koja Evropska unija ima, nama još nedostaju. Mi smo počeli tek da ih stvaramo, da ih razvijamo, da ih gradimo, ali trebalo bi da prođe još koja godina dok dostignemo taj nivo. Inače, i kvalitet nastave i kvalitet učenja i rezultati posle posebno PISA testiranja sve su bliži onim standardima koje Evropska unija očekuje.